Ne mora još jedan mandat. Ček samo da otvorimo i notepad. Pa kad mi dune, što se kaže. Drugi, čekaj ovako napišem. 2026. 2. januar. Ne. 500 dinara, hvala. 2000 okruglo vratio vam tetko, moj brat. Evo još malo para će dati. 3000. Pa dobro. Evo još para, bre! Skoči, ajde neka skoči. Nemoj. 50. 50. Bravo, bre! Bravo! Evo pare. Kaj? Bottom line milion. 203 fali nam malo za milion, Buras. Ne, ne, Da. ima.